Zakupovinu NBA 2K17, NBA Live, FIFA Coinca i igrica posjetite Hidra stranicu, link je u opisu i koristite kod Stax za popust. I pozdrav svima i dobrodošli u novi klip na kanalu i danas igramo NBA 2K17 i nešto novo što ćemo dovedemo na kanalu. Naravno ako vi to podržite, a to je NBA 2K17 My Team Blacktop. Kako ovo funkcioniše i o čemu se radi, znači iz našeg tima odoberemo jednog igrača i posle kasnije sa našim igračom koji smo mi izabrali iz našeg tima, draft izabere još dva i igramo na tri protiv nekog igrača online, znači nebitno protiv koga. Naravno, isto kao My Team, znači utakmice, samo što ovdje sad igramo 3 na 3, znači i draft bira preostala dva igrača, mi biramo samo jedno, znači to je to, cijela fora je u tome. Nadam se da će ovo da bude zanimljivo, pošto možemo dobivati neke stvarno dobri igrači, tipa nekog Pink Diamond, Lebrona Jamesa ili neke stvarno Diamond, neke dobre igrače, da ih isprobam možda u igrici ovdje kako se to sve izgleda. Nadam se da će ovo da podržite, ako podržavate ovdje, stavite like, subscribe i pišite mi u komentarima da li još hoćete ovoga. Treba li da bude zanimljivo, u ovoj prvi epizod ću snimiti samo jednu utakmicu, pa koliko ispadne epizoda ispadne. Od sljedeće možda krenim sa dve utakmice po klipu, tako da ako vam se sviđa, naravno krenim ću sa dve, tako da eto samo da znate. Izabrat ćemo sad ovdje Johnsona, kao što sam rekao, evo ga ide Joe Johnson kao naš glavni tu igrač iz naša tima, sad idu znači dva igrača, vidjet ćemo sad šta će draft nam odabere. Ajde, zostavit ćemo ovdje, daj mi nešto dobro, da li Pink Diamond, ne ovdje zezaš, znači da ovdje smo dobili Pink Diamond karticu, da je ovo mogla bude stvarno dosta bolje, Gary Trent stvarno loše, vidjet ćemo sada, pustimo se malo ako razvija, vidjet ćemo koga ćemo sad ovdje da dobijemo, daj mi nešto dobro, molim te, znači daj molim te nešto dobro, dobro je, da mislim samo da nije žuta, bravo, dobro je, može dobri grad da ispadne. Ali stvarno šteta što Dwayne Wade, evo fantastičan igrač, Wade Johnson i ovaj Trent, vidjet ćemo koga ćemo da nađemo, stvarno mogu da budući fantastičan ekipa, da smo izvukli na Pink Diamond karticu, tako da eto šteta, ali možemo i s ovim timom, što su ne, tako da počela utakmica, ima stvarno prejak sastav, Kawhi odmah zakucava, stvarno ima dosta jak sastav, OJ Mayo, Kawhi Leonard i Marcus Smart, odlične kartice, tako da bit će stvarno dosta zeznuto. 2-0 gubimo, igra se do 15 koliko ja znam, tako da eto, trebali bi makar neki otpor malo da pružimo. Ovo je stvarno katastrofa, nisam nikud igram 3 na 3, tako da je dosta sjeban ovo, Kawhi za 2, konačno nešto promašio, da vidimo sada video kontri, ide do kraja Wade, Dwayne Wade pogađa, smanjili smo na 2-1, ovo bi trebalo da bude dosta zanimljivo, znači 3 na 3, dobijete po 3 dosta dobri igrača ako imate sreće, ako nemate jebi ga, ođe mi je samo za 3 poena, katastrofa, loše. Prvi put igram ovo tako da ako puhtimo baš onako dosta, ja se izvinjavam stvarno, trebalo bi bude bolje u drugim epizodama, pošto sam navikao na My Team, vidimo dole, ovaj Trent ovo sigurno ne može da pokuša, bravo, odličan pas, ISO Joe za 3, vraćamo trojku. Ovdje je sada dvojka, u stvari za 3 kao šutnik, to je dvojka, igra se do 15 koliko znam, tako da 4-3 gubimo. Konačno su oni nešto promašli, javamo sada kontra, ISO Joe do kraja, promašio Čizicija, šteta, sada kontra za njega, Kawhi preko ruke, ovo je pogodio Kawhi Leonard, stvarno bilo bi previše da je ovo promašio. 4-6 gubimo, Kawhi Leonard opet nas pretračava, bukvalno samo Wade i Johnson igraju, ovaj Trent je stvarno katastrofa igrač, nema neki šuta, dosta je spor, tako da ne može nikog da sačuva. Wade, da vidimo da će prođe Wade do kraja, Wade, da je ovo zakucao, bilo bi stvarno nevjerovatno uz kontakt. Sada Kawhi u kontri, Kawhi, nema šanse da ostavimo Kawhi Leonarda u kontri, tako da, eto, to je onako baš dosta zajebano. Da imamo Wade još jednom u kontri, Wade, ISO Johnson, da imamo ISO Johnson, uvijek kažem ISO Johnson, ISO Joe, jebate, nego ne mogu da se koncentrišem kad ovako igram, lepe promjene, bravo mali, kakvo kucanje, odlični driblinzi, tako da, 8-5 gubimo i dalje, niko da povedemo ili da onako smanjimo na jedan koš razlike. Ali jednostavno ništa je možda odobrano, evo sad, ovaj samo preko Leonarda ide, ako ga odvojamo baciće gore loptu, daće trojku, znači ovo je bukvalno izgubljena utakmica napred kao što vidite. Dosta nam slabija kartica, pala 81, čak to je dosta slabo, i on izvuku, znači 3 sasvim solidne kartice, tako da je to veliki problem. Bravo Wade, ajde makar, vidite ovaj ni zakucavanje ne može ni da zakuca ispod koša, ne, nešto više. Da idemo sada Leonard protiv njega, Leonard dole sam neko stao, za 3 poena, još jedna trojka, opet kažnjavaju, 12-5. I to je to, Kawhi je pogodio sa posta, 62 poena smo samo dobili, dosta loša utakmica, usrela sam je ona jedna kartica, onaj Trent, znači stvarno, apsolutno ništa nije mogu, ni da odbrani, ni u napad nešto da. Kod njega Leonard 8-4, Smart i Mayo 3 poena.
A imao tri sasvim solidne kartice i Leonarda koji je bis kartica, a dok smo imali samo Wade Johnsona, znači ovaj Trent stvarno katastrofa igrač, ništa apsolutno ništa nije mogu da da, a ni odbrani pošto je čuvao Leonarda, što je nevjerojatno, tako da ga je Leonard ispišao, tako samo mogu samo tako da kažem. A Johnson 5 poena kod nas, najbolje dve trojke je dao, Wade 2 poena i jedan Trent, tako da ovaj klip će bude nešto malo kraći, ja samo sam htio da vidim kako ćete ovo da podržite, ako podržite znači kako treba, a snimat ćemo i dva drafta po epizodi, tako da bi trebalo da bude dosta zanimljivo. Ja mislim da sada već ne možemo koristimo Johnsona, tako da ostavim neki igrač ili Peyton ili neki drugi, znači obavezno iz mog tima, obavezno mi ostavite like i subscribe, pišite mi obavezno u komentarima kojeg sledećeg igrača da iskoristim za sledeći draft, koga vi to želite gledati, ja sad smo iskoristili prvi put Johnsona, tako da eto, baš mi interesuje koga biste želi sledeći da vidite. Nadam se eto da je ovo bilo makar nešto zanimljivo, 3-3 basket, znači ono, totalno onako klasično nešto. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da vam se klip svidio i vidimo u sledećem. Pozdrav!